Gospodine predsedniče, roditelji, prijatelji i gosti, čast mi je i veliko zadovoljstvo da govorim ispred svečanog stroja Univerziteta odbrane i svih vas koji ste danas došli da nas podržite. Moja klasa je na putu do promocije u čin potporučnika ostvarila velike rezultate. Bilo je teško, nekada se činilo i nemoguće, ali sada u ovom stroju ponosno stoje časni, stručni i humani ljudi, oficiri koji od danas imaju veliku odgovornost i zadatak. Stojimo zajedno i na početku smo slavnog junačkog puta naših uzora, velikih vojskovođa Vojvoda Radomira, Živojina, Stepe i Petra. Ovaj dan je nastavak sprovođenja zakletve koje smo ponosno dali svome narodu. Obećavam da ćemo časno i savesno obavljati dužnost za koju smo se kroz školovanje pripremili i tako pružiti oslonac našem narodu u svakoj prilici. Srbija je našoj generaciji ukazala bezgranično poverenje povezano sa ogromnom čašću i ljubavi. Sada mi uveravamo Srbiju da ćemo sve svoje sposobnosti i znanje uložiti u očuvanje i napredak naše otadžbine. Školovanje na Vojnoj akademiji zahteva mnogo truda, rada i odricanja. I danas ne bi stajali ovde bez naših profesora koji su nam nesebično preneli svoje znanje. Hvala vam na uloženom trudu i vremenu i što ste imali razumevanja za sve naše probleme. Hvala komandirima i komandantima što ste bili strogi i naučili nas pravim vrednostima koje krase oficira Vojske Srbije. Najveće hvala roditeljima i porodicama što ste nas od malih nogu vaspitali i omogućili da danas ponosno stojimo kao potporučnici Vojske Srbije. Bez vaše podrške naš uspeh ne bi bio moguć. Bezgranično smo vam zahvalni. Osećam veliku čast zbog uručene sablje koja je potvrda rada i zalaganja tokom mog školovanja. U radu će znanje biti moje oružje, a sablju ću nositi časno. Kolege potporučnici, želim vam svu sreću, zdravlje i uspeh u karijeri i životu. Ponosna sam što sam bila deo 136. klase. Hvala vam.